Ćao ljudi, igramo Minecraft kao što vidite, znači prva epizoda. O, creeper. Uzmi svog peta, nemoj zaboraviti. Znači, pokupio sam ti stvari. Znači, imamo neke stvari, pošto smo malo prije pokušali snimati i meni se nešto desilo sa Frapsom. Ne veze, evo sad. A tu si, evo ti stvari. Evo peta je vam, 5. Okej. Ovdje piti da tebi jednog peta. Ja mislim da neće dati. Tvoje stvari. Amar. Hvala. Nemam tako zvat. Okej, Skylar. Skyline je fabulous. I 3 zombija, ko će pobjediti? Ja ili zombi? Okej, 4 zombija protiv mene i Nik. Ko će pobjediti? Nas dvojica i Nik. Samo da nema Ja- ovoga malehnog. Shit, malehni. Dobro. Oj, malo mi. Da, zato je dobro imati i peta. Pusti Nika, samo neki ubija. Imaš li string? Da, imam jedan. Ali koliko ja znam ti nemaš ovaj slime ball. Okej, thank you. Nik. Naredi Niku da ubije ovoga creepera, tako da dobijemo dovoljno za TNT. Naredi Niku da ubije ovoga creepera što me ganja. Udari creepera samo, tako. Hej. Šta je bilo? Nešto se desilo. Jesi tu? Skyline? Okej. Ajmo, skupljaj drva. Tačno ne. Amar, Skyline, pomoć! Pomoć! Amar, nekoliko je. Skyline, pomozi! Reci o tome tvom petu glupom da ti pomogne. Pet ti je idiot. Pitaj nekoga. Jedan od površine. Imam samo jedan. Jedan dao. Eto. Mislim, eto. Hvala. I naravno, kad počne dan, dolazi kiša. Još više mogu ovako. Ja bi ovaj server, umjesto Zelen offline. Umjesto Zelen offline, ja bi ovo zvao, kako zove. Ne znam kako se... Zelen hardcore. Pa nije baš hardcore. Pa je ovo te dobro. Više je survival extreme. Ajmo ga tako nazvati. Jel bi mogo namestiti da bude blip kad sam ja rekao ono je? Ne kontam te. Na što misliš tačno? Amaru, pomoć! Skeleton! Skeletrons. Sad će ga Nik pomoći. Okej, Nik će nam pomoći. On neki level 15. Level 15, on se level upuje. Pa jel mu se povećava napad? Napad, da. Super. Građemo neku malu kućicu. Hoćemo na površini ili ćemo podzemnu? Što ne radi nije moj pet komanda? Ne znam, ali hoćemo li podzemnu kućicu ili... Je li podzemna kućica ili na površini? Podzemna da nas niko ne može gripati. Okej. Pošto ne želimo čekati 3 sata da dođe neki admin na server. Tako. Okej. Hoćeš ti praviti crafting table? Pitanje je zabranjeno na serveru, ali ljudi i dalje radi. Napravi crafting table ti. Ja. Ja. Da, ti. Naravno da ti kući ja.
Ajoj, Nik. Mali Nik. Ja sam se rekao Šipak. Ne, rekao sam Nik. Mali Nik. Amar. Skyline mač. Mač, evo ti mač. Eto ti. Ako se pitate kako ovako brzo mijenja mjesta nečega u inventoriju, samo stisnete broj na koji hoćete da to stavite. Toga svi treba znati, ali postoje i noobovi u Minecraftu. Nažalost. Da, ali noob nije ništa, noob je u stvari samo skraćeno od newbie. Kao što vidite, on leti svojim petom. Jel možeš letiti u zrak, ili samo tako? Nije, mogu sam ovako letiti ako padnem sa jedne, kako zove? Visine. Da, sa visine onda gledam ko chicken. To je dobro. Jesi ti pitao ovoga Jojo da ti da, rekao si da on ima? Jojo je su servera. A budala. Ja ću majnovati. Ovaj tu dio sada kad pričam, dok ja ne kažem, kraj ću izrezat, vjerovatno. Možda. Ne znam zašto, eto. Ja ću okolo mobova malo hantovati. U stvari neću, neka ostaću. Nemoj sad pust mobove. Evo ti kameni mač. I meni i tebi. Opa. Sam malo, ja sad neću otići za brzinu. Gdje? Mikro. Što te je briga? Ne, ja sam pitam onako. Stone brick. Samo vam si modro, ima vamo. Nema, ali ima puno, a nije ono sel. Nije vam ima melon. Što za bilo vam bi rekao? Pa mi se svide rukući. Ne veze. Ne mogu naći. Šta ne možeš naći? Steinball da napravimo lig. A dobro, ne veze. Skyline, jel ti treba intro? Šta? Intro. Nemam blogi da se kako se to napravi. A jel ti treba da ti ja napravim? Da, može. Napravit ću ti samo kad skinem program. Napravit ću i tebi i meni, ali bit će različiti. Hoću potrošiti 150 maraka na carrot. Ne. Jel ima tamo da se kupi lead? Nema, nažalost. Jel ima slime bar? Ima. Ne. Šta ima? Šta si krenuo reći? Ima food, wood i stone brick i dirt. To je Sve što da prodaju. A troši stvari za carrot. Trošio. Dobro, ali ne trebaju, ali ne veze. Tako ovako 150 maraka za 64 carrota. Za 64, mislila sam ja... pomoć! Oh shit, usrao sam se. Idi sad sve tvojom, pa možda neko sad tako home kad umreš. Znam, ali unutra nam je u kući skeleton. Ja treba već dosad izgledati. Ja stvarno nije bilo... O Bože dragi. Bože dragi, prvo Sonic, onda neka curca i sad Little Pony. Kakav Little Pony. A nije nego ovdje na serveru stavi neke pike. O Bože. Idol Zizi. O ne. Trebalo. Sad ću ja pravim video! Ono bolje. Restart je za 10 minuta.
Pogledaj koliko je sati, molim te. 19:26. Pa snimamo dovoljno dugo. Možemo završiti epizodu. Vidite mogu koje mogu ti da dobijem malo više para. Evo ti mač kameni. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj, a do tada goodbye.